Šta je trkati, a? Trkaju se. Evo viš, sad je krenuo napravo. To ti je plava strana. Vrate, na crvenoj strani treba isto da krene tamo. Ide na suprotan ugao. A da, 180 mu je upis. Da. Aj sad prebaci na crvenu, pusti ga, zaustavi ga, prebaci na plavu, pusti ga. Dobro, sad ga prebaci na plavu i pusti ga. Aj sad ga... Ne, čekaj. Vidiš što duša nema funkcionira, onaj stalak sa kamerom. Ne možeš protiviti, znaš, možeš činiti. Čak nije ni ovaj fleksibilan, samo jedno pauza. Svijeto. Sad ovaj deo ne pusti sa brzinom. Sad uopšte nije detektovan. Kako ja da li on vidio, ne znam da li žesto sad Ima još jedna stvar koju znam da trebamo raditi. Gde žute, koje strane? Sve radi s ove strane. Da. Programer je kriv. Vidi ga. Opet nekad vidi, nekad ne. Što malo se krenuo? Ili ja znam da vidi. Vidi. Znači od... Ne, ovo je za ovdje testiranje. Biće brže. Da, no, mi smo mi se sasvim koji je brži. On je došao do ovdje, mi smo došli do druge strane. Jo, izveli. I smo ga vratili na finišu. Da će ne bilo uključenje sekcije. Sada bi vratili tako biti. Dobro. Staj bliže. Što se sve te lampice plave gasi i na... Zato što imaš uključen na sekciji protivnika. A i na driveru onako... Staj bliže malo. Trepere. Evo, zato što baterija već na čak. Zato nemamo punih baterija, jer... On to vidi, a? Vidi. E. Vidiš ovo. Brate, to je mrtva baterija, čuješ po njemu? Aj, izmeri, ja sam baš merio. Ne znam.